Koga tražite? Šojića. A ko ste vi? Ja sam Marinko Pantić, sin Dimitrija Pantića, što je na izbornoj listi pod brojem 2. Hitno je. Kojoj izbornoj listi? Pederskoj. Otvori bre! Ne znam ništa o toj izbornoj listi. Ne zna još niko, ali ako ne otvoriš vrata, svi će da saznaju. Pa biraj, Druškane. Gospodin je upravo legao da se odmori. Diži ga! Sutra su izbori, a gospodin je iscrpljen. Naređeno mi je da isključim monitore, da ugasim mikrofon, isključim zvono, telefon, sve. I da ga niko ne uznemira. Slušaj, momak, dok se on izležava, drugi mu rade u glavi. Ako hitno ne ustane, gubi izbore, tako mu reci. Gotovi je! Sedite tu. Šojiću. Evo vreme, a? Izvinite, morat ćete da ustanete. A je li konačno stvarno taj dan, a? Još nije dide i još je subota. Pa što onda budiš? Traži vas jedan čovjek. Jeli Ćirko, jesam ja strogo naredio da me ne budiš dok se ne otvore glasačka mesta. Koji čovjek? Sa pederski list. A? Dok vi spavate, kaže, rade vam u glavi. Pederski list, tako kaže. Izgubit ćete izbore. Stvar je vrlo hitna. Dok vi spavate, rade vam u glavi. Pa šta hoće, bre? Pa ja se s njih nikad nisam zamerao. Ja s pederi nikad nisam imao neke probleme. Ja, kad je bila reč o ti njihovi brakovi, ja sam bio uzdržan. Ja sam samo u šali jednom kazao da mene zovu da im budem kum. Ali to je bilo u šali, daj pantalone. U šali, nisam ja imao nameru da nekog od njih, da ih vređam. O, dobar dan. Ljubinko, sine, gde si? Pa kako ne znaš, pa to je Ljubinko Pantić, bre. Marinko. Marinko, je. Dobro, Ljubinko, šta se to događa? Odmah ćemo. Jesi za jedan kafućino? Može. A, izvoli, sedi, Ljubinko. Hvala. Dva kafućina. Jedan za Ljubinka, jedan za mene, ali meni za slađen. Jako za slađen, ako za šećerano da bude. Dobro, Ljubinko, šta se to događa s tu pedersku listu s tih ovinki? Izvolite. Jel vidiš ti ovo, sine Ljubinko? Vidim. I šta kažeš? Strašno. Strašno. Daleko smo mi dogurali, sine Ljubinko, s ovako izopačeni ljudi, nema nam spasa. Slažem se. A ko je snimao? Nije bitno, gospodine Šojiću, ko je snimao. Mislim, valjda ti, sine Ljubinko, pao na tako niske grane. A ne, ne, grane su bile visoke, snimano je sa drveta. Sa jedne visoke grane. Prisećam se, pa to je su onaj topole, prisećam se. E, a onda je grana pukla i ta što je snimao, padne sa drveta, slomi nogu, ali to nije bitno. Ako? I ruku. I glavu je treba da slomi, đubre jedno, kad se vere po drveće ko majmun. Đubre jedno. Ološ. Izvolite, kapućino. Spusti to tu. Đubre. Jedno ćeš jedno pićanci, a? Neću, hvala. Donesi dva viskića, ajde. A šta je ovo? Šta, šta je? Šta, šta gledaš? Jer ti to posao, idi donosi piće. Gasi me to, Ljubinko. Gasi to. Ko prođe treba da me gleda tu ku u bioskopu. Pornik,
a upornić Jahomić. Gasi. Evo, uzmi kafućino. Slušaj, Ljubinko, a koliko oni, čekaj malo, a koliko oni tebi traže za ovo đubre? Oni ne traže, oni nude. Šta nude? 10.000 evra. Kome nude? Meni. Što tebi? Da im prodam snimak. Što? Pa da ujutru kad krenu na biračka mesta ljudi mogu da vide u novinama kako se lider stranke sprema na protivprirodni blud sa svojim sekretarom. E, čutnja? Nema to veze sa čutnjom. To su vanstranačke aktivnosti. Slušaj, Ćirko. Nisam ja Ćirko. Izvini, Ljubinko, slušaj. Jeste. Nemoj da me pitate otkud kod mene snimak. Ma neću. Dakle, on je kod mene, oni ga traže i nude 10.000 evra. Strašno. Nemam reči. A šta si im ti odgovorio na tu sramnu ponudu? Ja sam rekao ne. Znao sam. Ne. Gospodo, tako sam rekao, ne, moj otac je drugi na izbornoj listi te stranke. A da li se prvi sa liste pederiše sa svojim sekretarom, pa to je njegova privatna stvar. Neka mu služi na čast. Bravo, Ljubinko, a lad ti vera. I sklonite ruku Čojiću. Pa ću ti čestitam na držanje. Neka hvala, nema potrebe. Onda dođi da te izljubim. Jel, da mi krenete jezičinu, samo dalje od mene, tamo. Čekaj bre, Ljubinko. Pa ne misliš ti vada stvarno da sam ja komik? Uopšte neću o tome da razmišljam. Uopšte da ne mislim o tome. Samo dalje od mene. Eto. I onda sam ja njima rekao tamo. Gospodo, moj otac nije na prodaju. Ma koja gospoda, to su đubreta bre! Ne pada meni na pamet da ja izborno mesto moga oca prodajem za tričavi 10.000 evra. Da. On je pošten čovjek. Jes. I on treba da uđe u skupštinu. Treba. A pare ću da uzmem od Šojića. Dobro. Pa vuci siti, a ovce na broju. No, dobro, čekaj sad, da samo da vidimo koje novce, ko su vuci i koje ovce. Ovce su birači, gospodine Šojiću, i vi to vrlo dobro znate. Znam. A vuci smo vi i ja, to niste znali? Nisam znam. Meni dosadilo da budem više ovca. Spašavam stranku i mislim da to vredi 10.000 evra. Naša stranka vredi mnogo više. Ne tražim više. Zato što je naša stranka budućnost ovoga naroda. Ostavite vi budućnost, mene interesuju samo te pare. Dobro, Ljubinko, sad će. Da li ste vi spremni da odrešite kesu? Sad ću ja tebi, Ljubinko, da pokažem nešto. Alo? Šta to pokazuje? Sad ću da ti pokažem, Ljubinko, u kakvom je stanju moja kesa. Kakva kesa? Sad ćeš da vidiš na šta sam ja spao, Ljubinko. Ja kada treba da plaćam, ja moram da drešim gaće. To je istina. A ovo na televiziju, to je manipulacija. I šta ja sad odavde vadim? Šta misliš, a? Šta ćeš ovde? Izlazi napolje, uvijek nađeš da dođeš kada treba da dođeš. Ja ovde u gaće držim pare, jer nemam poverenja u banke. Ja kada sam snimljen tamo, ja sam vršio plaćanja, a ne vaćarenje. I s koga sam se vaćario? S onog Panjkovića. Jesi ti vidio na što liči taj Panjković? Hajde, stavi ruku na srce. Jer bi se ti vaćario s Pankovića? Hoćete biti ljubazni da podignete te pantalone? Naravno, samo sam teo da kažem gde držim pare i kako sam vadio pare iz gaća za plaćanje. Dobro, vadite pare odakle hoćete, samo ih dajte. Ma izvađeno, Ljubinko, izvađeno, povađeno sve. Sve otišlo na podmićavanje, na krtice i ovo. I ovo šta mi je ostalo, evo vidi ovo, vidite. Pare da kupim konopac da se obesi. Eto, to je ostao. Ne veruješ? Evo, prođaraj, pogađaj, vidi. Ne, to sam teo da kažem da ja hoću da platim. Hoću, ali nemam pare, ali imam druge mogućnosti. Evo, ovo su razni upravni odbori.
Hoću da te uvalim u neki upravni odbor koji je dobro plaćeno. Jebote, gde sam ja došao? E, ovaj, recimo, ovaj za telekomunikacije. U, tu će da ti bude dobro. Ti si čovek diplomirani astrolog. Evo, odmah ću da zapišem. Evo, Ljubinko Pantić. Alo, pa nisam ja Ljubinko, ja sam Marinko Pantić. Ništa, Marinko, evo ispravljeno. I nisam astrolog, nego sam astronom. Pa to sam je rekao, dobro. To ti u vezi te telekomunikacije, te frekvencije. U, tu su plate astronomske. Tu, jel dogovoreno? Ha? Da zalijemo, ha? Tirko!